Ау, nakon sukoba Tamare Ćosić i Bože Jonesa, Uroš Čertić je krenuo da napada Božu da štiti Tamaru, pa je gurao Božu, a kada je to video Kristijan Golubović je krenuo da brani Božu i ušao u direktan sukob sa Čertićem, pa ga je u par navrata odgurnuo od sebe, onda je došlo do fizičkog kontakta. Nakon ovog Uroš je pričao o obezbeđenju i tražio pomoć. Neće ovo da kažem pred svima, ali stvarno mi curi krv iz kolena, ako mogu da mi očiste to napolju, rekao je Čertić pa dodao. Neće da vide, samo da izađem napolje, da mi očistite, to zahtevao je Čertić.